14. decembarske večeri u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi mogli su se čuti zvuci klavira, flaute, violine i harmonike, zahvaljujući talentovanim i vrednim učenicima koji nastavu pohađaju u izdvojenom odeljenju u Staroj Pazovi pri osnovnoj muzičkoj školi Teodor Toša Andrejević iz Rume. Učili smo etide i svakako kompozicije. Imamo dva puta nedeljnu čas. Van nastave vežbom, sve zavisi koliko je teža zadataka, imamo čas i dva puta nedeljnu. Volim da sviram, tako. Tata mi je doneo kući harmoniku pa sam ja malo probao i onda sam zavolio i sad sviram. U polugodišnjem koncertu stečena znanja prikazalo je 19 učenika koji su se predstavili klasičnim kompozicijama i ruskim pesmama na klaviru, flauti i violini, ali i izvornim narodnim kolima na harmonici. Ovdje ima i dosta, mislim, i kulturnih umjetničkih društava i deca jako vole da sviraju i vidim da su ovako muzikalni i neguju tu neku i narodnu neku tradiciju, tako da eto, deca su veoma zainteresovane ne samo za violinu, nego eto i za ostale instrumente, tu su i flauta, i klavir, i harmonika. Mi se trudimo da što više oni nastupaju kako bi se oslobodili i kako bi nekako navežbali taj neki javni nastup, kako bi imali tu interakciju sa publikom. Ovo je samo jedan lep trenutak koji je priprema za sve ono ostalo što nas čeka u drugom polugodištu, naravno takmičenje, ja se nadam, i svi ostali uspjesi koji bi trebali da budu ovaj sled velikog rada, naravno, i svih ostalih aktivnosti. Izdvojeno odeljenje u Staroj Pazovi broji preko 50 učenika sa kojima radi 5 profesora, a ovoga puta priliku da prezentuju stečeno znanje na decembarskom polugodišnjem koncertu imalo je 9 učenika flaute, 7 učenika klavira, 3 učenika harmonike i 2 učenika violine.